Pa moram da kažem, smo dugo čekali da se ovaj putni pravac asfaltira i zaista naporima lokalne samouprave. Danas smo tu na mestu kada se put asfaltira, verujem na veliko zadovoljstvo ovih ljudi koji ovde žive. Apsolutno slažem se sa vama, ali moram prvo da napomenem da smo mi već jedan putni pravac, deo putnog pravca R221 od izlaza Cerove do Soposke petlje već završili. Tu je negde oko 100 miliona dinara koje zahvaljujući putnim Srbije došlo ovde kod nas u Pirot. Onda smo krenuli za ovaj putni pravac koji je dužine 7,5 km, širina je tu oko 6 metara, a debina asfalta oko 10 cm. Tu će biti verovatno oko 1 milion evra, tako da će oko 100 nešto hiljade predavskih radova. I ovo je stvarno jedno veliko bogatstvo, ne samo za ovaj kut ulazak, nego sve meštane ovoga kraja, od malog velikog Savodola, onda Ponora, a i svi oni koji koriste ovaj putni pravac prema Beloj Palanci. Smatram da smo uspjeli, ali ja sam koristim priliku ponovo da se zahvalim svim ovima koji su učestvili u ovom projektu. Od izvodjača radova do podizvodjača, onda Puteva Srbija, resornog ministarstva, svima se zahvaljujem, bilo stvarno jedna velika stvar za naš grad.